Poštovani gledaoci, dobar dan. Da sam ja Jelena Rozga, ja bih sad nastavila da pevam i diglam ruke, međutim nisam, ne umem. Ja sam samo običan novinar i voditelj emisije Balkanskom ulicom, u kojoj su za ove 22 godine gostovali, kao što znate, neki od najvećih imena jugoslovenskog glumišta. I obično se moje kolege s razlogom hvale, intervjuisao sam ovoga, onoga i tako dalje. Hvalim se i ja ponekad, ali moram priznati da se najviše hvalim prvim velikim ispovednim intervjuima koje su dali danas velika imena jugoslovenske glume, filma, srpskog pozorišta i tako dalje. Danas jedna 30-godišnja glumica koju mnogo volite, svi vi koji ste recimo gledali seriju Tajne vinove loze, svi vi koji redovno odlazite u pozorište i svi vi koji ste iz Vojvodine. To je za početak, a na kraju mislim da ćete je voleti svi. Vanja Nenadić i životna priča na relaciji Sombor, Beograd. Zdravo, Vanja. Zdravo, Vesna. Lepa si kao na televizoru. Hvala. Još lepša. Hvala. Si gledala kao mala Balkanskom ulicom? Da, kako ne. Baš sam htela da ti kažem da mi je velika čast što sam kod tebe u ovoj emisiji. Mi smo stvarno odrasli na tvojim emisijama. Jesi verovao da ćeš jednog dana napraviti takvu karijeru da ću te ja pozvati? Pa ne, nisam. Kako nisi? Mislim, nisam nikad ni razmišljala o tome, moram priznati, ali nisam sebe videla u ovoj emisiji. A je sebe videla kao zvezdu? Pa ne, ni to. Mada ne mislim ni sada da sam baš zvezda. Dobro. Šta si, ti samo volela glumu, a ne i javni deo posla i ljubav publike i to. Da, mislim, to moram priznati da se i danas malo borim sa tim. Imala sam, da, pri prvom dodiru sa tim nekim javnim delom našeg posla, baš sam imala i jake anksiozne napade i razne neke neprijatnosti, ali da, to je sve deo našeg posla, šta da radimo. Dobro. Zato mi jeste ovo jedan zapravo od prvih, to imala sam pri početku karijere neke te intervjue gde nisam zapravo znala još i nigde se nalazim, ni šta smem, šta ne, šta bi trebalo, šta ne moram. Tako da tada sam imala neke te privatne stvari koje sam delila, a sada prvi put kod tebe posle x godina. A reci mi, postoji nešto što ne bih volela da te pitam? Neki segment, neka tema o kojoj ne voliš javno da pričaš? Pa, kažem ti, ja baš godinama unazad nisam uopšte pričala o svom privatnom životu, tako da mi je to sad nešto novo. Ali ako budeš nešto pitalo što ja ne bih da odgovorim, ja ću to tebi reći. Dobro, nećeš izaći iz studija. Nećeš izaći iz studija. Da, nećeš se naljutiti. A inače, kada se nešto dešava mimo tvoje volje, se ljutiš, lupaš vratima, vičeš, besna si ili si blagorodna? Pokušavam to da regulišem u poslednje. Znači nije još regulisano. Radim na tome da ne reagujem. Aha, da budeš ravnodušna. Da, pa neravnodušna, ali najbolja reakcija nekad je ne reagovati. Tako da tome se sada učim. Jeste. Kao mala u Somboru bila si primerna devojčica, onako fina, blagorodna ili zvrk? Pa, mama i tata kažu zvrk, ali sam generalno bila jedan odličan učenik. U raznim sam bila sekcijama i u školi, učesnik, ne znam, recitatorskih takmičenja. Išla sam od malena u pozorište, pa sam tamo igrala i bila hostesa i tako dalje. Tako da ipak sam ja išla nekim laganim. Kako si bila na takmičenjima recitatora? Znam, recimo, Sergej Trifunović je kidao, Vojin Četković je kidao. Da, pa stigla sam jednom do vojvođanskog tog takmičenja, ali nisam došla do Republike. Nisi. Šta si govorila, se sećaš? Govorila sam Rilke, a detinjstvo jedne godine, sećam se. A jedne godine ne mogu da se setim ko je pisac, nije poznata pesma, nešto o pomorandžama, to znam da je bilo. To je bilo jako zanimljivo. A na prijemnom? Na prijemnom sam govorila od Jelene Petrović, isto jedne nepoznate pesnikinje. Ne zanima me i ne čujem. Da. Znaš tu pesmu i sad, pamtiš? Pamtim samo refren, samo jedan onaj, čuj refren. Ne zanima mi, ne čujem, naglo mi je postao selektivan sluh, tvoje reči samo su reči prikaze, pa koga se tiče šta je rekao duh. Sviđa mi se. Sombor tvog detinjstva, šta ti je prva slika? Kako sam se iznenadila što ovo znam. Šta ti je prva slika? Sombor i detinjstvo? Da. Pa... A pozorište nekako najviše. Mislim, to jeste bila moja fiksacija. Ali ajde da kažem, to je od neke devete godine.
Pa ne znam, realno detinjstvo u Somboru pamtim kao jedno bezbrižno detinjstvo sa puno drugara koji se igraju ispred ulice, što mi je sada sve nezamislivo. Mislim, i baš me plaši za moje buduće dete. kako će to izgledati ovde, ali tamo je to bilo stvarno, stvarno prelepo. Po čitav dan smo se igrali na ulici, gomila dece i nekako je bilo sve jako sigurno. Jedan jako tolerantan grad. Sombor je jedna multietnička sredina, ima 30 i nešto nacionalnosti i nekako smo mi stvarno tako rasli vrlo, vrlo mirno. I čekaj, kako ja povezujem ono što znam dosad o tebi, ti si znači igrala se, odrastala u Somboru, divila se to somborskom pozorištu kao što smo se divili svi mi tim predstavama i svi koji smo imali privilegiju da ponekad odemo na te premijere u Sombor, makoliko dugo putovali noću autobusom kad se vraćamo. Da, da. I onda si doživjela da igraš tamo. Da, da, to je stvarno, sećam se, prve te uloge, Mnogo vike nije oko čega, u režiji Ani Đorđević. To je bio moja treća godina fakulteta, gde ja sada stajem sa tim svojim prvim idolima glumačkim na scenu. Ko je bio? Pa Saša Torlaković, Marko Marković, Bani Jerković, Ivona Jovanović, Srčko. Mislim, čitava je bila tu postava i moj klasić, Aleksandar Ristovski, koji je dalje tamo zaposlen. Nekako taj poklon prvi, sećam se kad sam se poklonila toj publici somborskoj, sada prvi put kao profesionalna glumica, još dobro, još nesvršeni student, baš je to bilo jako emotivno. Da, da, jako je emotivno. Ko je bio publici od tvojih? A uvek roditelji, roditelji i brat i sestra, to je ono prva postava. Čekaj, brat i sestra, mlađi, stariji od tebe? Mlađi blizanci, da, dve godine mlađi. Dobro. Jesi ona strašna starija sestra koja kritikuje, zabranjuje? Nisam. Ja sam bila baš zaštitnička, zaštitnički onako. Da li vi koji štitite umete da budete naporni i teški? A sigurno, to sigurno. Ali nekako za njih sam ja uvek bila slaba. Sve batine sam ja dobijala. Stvarno? Šalim se. Primala sam udar za sukljede na sebe. Jeste, uvijek sam ih branila, čak i kad su oni krivi. A mama i tata, čime ste se bavili? Čime se bave, umetnički ili... Ne, nemaju veze uopšte sa umetnošću. Zapravo su krenuli u pozorište tek kad su krenuli mene da gledaju još to kao dete. Pa oni su sada u jednom privatnom biznisu i uživaju u životu, a tada su bili... Tata mi je diplomirani ekonomista. Radio je u policiji, posle su se već nekako priorijentisali na taj privatni biznis i tu su završili. Mama? Mama je radila prvo kao trgovac, onda je radila u jednoj banci, a onda su oni zajedno u toj prodavnici koju smo otvorili pre jedno 15-20 godina, sada ne znam tačno. I to je onako bio bum u Somboru i zapravo to su počeci nekog našeg... da kažem, ne ni lagodnijeg, to bi bilo malo velika reč, ali malo mirnijeg života. Pre toga smo onako malo bili, malo, kako da kažem, snalazili se već kao svi u to doba, da. Pa i u ovo doba živjeti od neke plate od prvog do prvog i još imati troje dece. Tad su svi pogotovo živjeli prilično skromno, ali eto, nekako su meni i moji roditelji uvijek bili primer da velikim radom, trudom, štednjom i zalaganjem možeš uvek napraviti od pola dinara dinar. Tako je. Tako je. Si poslala neke fotografije? Jesam. Ajde vidimo. Režija. Aha. Ovo je? E, ovo je sad baš sa snimanja treće sezone Tajne vinove loze. E, čekaj, odmah da te pitan, tu se zaustavim. Kakva je treća sezona? Super je. Tajne vinove loze, kažu sada ova treća sezona, ljudi koji su čitali, da je najbolja sezona. Stvarno? Da. A moj lik se, eto, sada snalazi u nekim bračnim vodama. Preselila sam se, otvaram neku svoju priču. Da. Tako da, eto, valjda je to sve što smijem da kažem. Dobro. A šta je bilo sa Slobodom i Vojnom ili kako beše? Eto, moraju oni da kažem. Ovo je moja venčanica. Ovo je tvoja venčanica i serija. Eto, da. Premijerno u svojoj emisiji. Ljudi će vidjeti možda pre nego u seriji. Baš sam
pripremajući se za... Evo ga, to je. Čekaj, koja si ti? Ova su to... U sredini. Ova buckasta. Ovaj dečak u sredini, to sam ja. To si ti, dobro. A ovo dvoje... Mama mi je morala izbušiti uši kada sam bila mala, odmah. Zaustavimo se na fotografiji. Pričaj mi o ovoj fotografiji. Ne, ja se ne sećam zapravo ove fotografije uopšte, mislim, dobro, logično, jer sam bila toliko mala. Ali ovo rođendan, moj, ja mislim. I to mi je mama sada rekla da nam je baka napravila ove torte u obliku šešira. I ovo su moji bata i seka, blizaci, oni to imaju dve godine. To su brati i seka koji su slatki. Da, a možda i manje od dve godine. Ja možda imam tako 3-4, a oni dve godine manje. A mama je morala da mi izbuši uši još kad sam bila, ne znam, godinu dana, jer su svi večito mislili da sam dečak. Još se zovem Vanja i onda je to bilo logično. Da, Vanja, mali Vanja. Čekaj, baka koja je pravila torte, je li ona junakinja detinjstva? Pa, nekako bih rekla da su sve žene u mom okruženju junakinje u detinjstvu. Koje su sve žene? Pa, obe bake i moja mama. To su sve žene koje su se stvarno jako borile u svom životu i nije im bilo lako, ni jednoj. Šta im nije bilo lako? Šta im nije bilo lako? A prosto to je jedan život na selu u stvarno teškoj jednoj siromaštini još u to vreme. Tako da su jedna i druga baka baš prošle mnogo, kako da kažem, i od nekih tada služavki u tim salašima i tako dalje, ali su uspjele i jedna i druga da naprave stvarno jednu divnu porodicu i da školuju svoju decu, što je tada isto bio uspeh. Manje su obe bake nisu školovane. Naučile su da pišu u toku svog života. Mislim da su mi čak baka i deka išli u tu večernju školu u Stanišiću kada su došli i tako dalje. Tako da oni su se stvarno trudili i eto. Ali su stari Vojvođani ili kolonisti? Kolonisti. Kolonisti, iz kojih krajeva? Dalmacija. Dalmacija? Da, Zelovo selo. Jel se osjećaju celo života taj žal za morem i brdom i planinom? Ne, moj deda je imao 12 braća i sestara i oni su svi kolonizacijom došli tu u Stanišić, selo pored Sombora, gde sam i ja živala prve 3-4 godine. I samo jedno od tih 12 braća i sestara imao neki problem kada je došao u Vojvodinu sa disanjem. I onda mu je doktor rekao ti pod hitno moraš tamo da se vratiš, to je jedini način da ti preživiš, da bi je samo ta klima pogodna za tvoje pluća. A ovi su već, a prosto to je bilo neko vreme gde nisi ti ni mogao mnogo da razmišljaš šta bi ti hteo i šta ti je žao, šta ti nije žao, nego uzmi motiku, idi i radi. To je to. Ajmo da vidimo dalje fotografije. Evo, ovo je moja prva, dobro zapravo ne prva, prva predstava od kad je Jug došao i zvao me u pozorište, Sumrak bogova, u Beogradsko-dramsko, tako je. Ovo ja ronim i to je stvarno, morala sam tu sliku da pošaljem jer to je nešto što bih i najvećem neprijateljima da... Nemam baš, nadam se, ne prijatelja, ali to bih stvarno svakom preporučila. To ronjenje je nešto... Ja se toga bojim. ...oplemenjujuće. Ja ni detetu nisam dao nikada proba. A mora. A kako? Pa na bocu. U Dahabu. Tamo je stvarno najjeftinije i najviše stvari može da se vidi. U Egiptu. U Egiptu. Blizu Šarm el Šejka. Dobro. I tamo sam bila za vreme korone, par meseci živela. Onako, stvarno je pristupačno, prilično mnogo pristupačno je nego u Beogradu, na primjer, bilo šta. I stan, i hrana, i sve. I ronjenje. I ronila sam tu na bocu i to je stvarno jedno ludilo. Prvi put kada sam zaronila, izašla sam, plakala. Znaš ono kada se zaplačeš od lepote, to mi se nekad desi kad gledam neki film ili kad tako doživiš nešto novo ili čuješ neki novi zvuk i to. Od miline su mi suze išle. Koliko je to nešto potpuno novo što osetiš, vidiš, čuješ. Kako se zove brat i sestra? Filip i Lana. Filip i Lana. Filip je dobio sina pre 7 meseci i to nam je sada najveće uzbuđenje u kući. Ovo je moja omiljena, na primjer, fotografija. Poštovani gledalci, ako ste sad uključili emisiju Balkanskom ulicom, ovo je Vanja Nenadić, je li tako? Ja često pokažem tu fotografiju u smislu, evo vidite da sve će biti dobro na kraju. Sve će da bude u redu. Ovo ti!
I mlađa sestra. Ovo smo Lana i ja, da. Naišla sam prosto na tako neke fotografije. E, ovo je dokaz da sam od malena umela da se proveselim uz harmoniku i kafanu. I ovo friz kadar, da vidimo. Dakle, ruke gore, harmonika. Da, to je to. Tako i danas. I tako i danas, to sam htjela da se pitam. Da, danas mogu čak nekad da se popnem i na sto. Može i narodno i zabavno. Sve, sve, baš slušam raznu muziku, bitno da je dobra. Čaša vina ili rakija u kafani? Zavisi kako kad, možda više rakija u kafani. Šta je ovim glumcima, Dunja? Nisu rakija, rakija. Ja baš imam mere. Dobro, ali baš birate često rakiju. Pa jeste, pa šta da... Moja sestra radi... Mi novinari najčešće sok, borovnica... Jel da? Voda, da. Da. Takvi smo. Da vidim ja prvu pesmu koju si ti izabrala. Prva pesma... Ja... Omiljena. Pjevat ćemo što na srce zna. Što voliš tu pesmu? Pa, za dosta pesmi ovde koje sam naručila kod tebe, ne imam neku posebnu sada ja tu priču. Prosto su to neke pesme ili okej uz koje želim da razbijem čašu i penjem se na sto, ili one uz koje plačem, ili one koje zbog nečega kao što je recimo ta pesma koja je potpuno i harmonije od početka, kad krene sa onim otkucajima srca do svih zvukova, do njenog glasa, emocije koje nosi, prosto ne može da te ne razneži. Stvarno nosi jednu onako divnu priču i o našim narodima i našem podneblju, i ta druga strofa kad krene, ja se uvek naježim. Jeste. Jesi nekad razbila čašu, jesi? Jesam, ali koja šteta da to danas... Mislim, prvo se tretira kao nepristojno ako uradiš, tako da ja već dugo to nisam uradila. Sećam se na jednoj premijeri baš komedije na tri sprata ili na zadnjoj klapi, tako nešto, bili smo u nekoj kafani i onda sam ja, toliko sam želela uz jednu pesmu da razbijem čašu, pa sam došla do konobara i pitala, molim te, smijem da razbijem jednu čašu, ja ću da je platim. Pa kao, ajde, nije bio baš srećan zbog toga, ali eto, to se desilo posle 100 godina i ni posle toga nisam ni jednom. Baš šteta, nekad ti baš dođe... Mi smo poslednjih 10-20 godina uveli zabrane u tako nekim segmentima života koji su nas opuštali i bili su deo folklora i tradicije i nekog derta i emocije, a nismo zabranili neke stvari koje su zaista štetne i sramotne. Apsolutno se slažem. Slažeš se. A kad se penješ na sto... To je u vrlo nekim intimnim pričama, nije kao sad se penjem po stolima. Mi realno imamo neku zatvorenu uvek atmosferu u pozorištu i to jeste jedna prednost. Tako da tu se zna desiti da kada ide živote moj ili tako neka stvar, da ja se penjem na sto. To je moj maksimum. Nema razbijanja čaša, ali može na sto. E, i idemo sad na ovu pesmu koju ti mnogo voliš, a prvi put ju je emisiji Balkanskom ulicom, ne znam pre koliko godina, naručila Nataša Ninković. Evo, i za tebe, i za Natašu, i sve gledalce Bosne, Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Hrvatske, Slovenije i Makedonije. Da. Eto. Sestrice, pjesmo sa planine, kako ti je ime da te dozovem? Tvoj mi glas treba da me blaži, jer mi srce traži pesmu jedinu. Pjevat ćemo šta nam srce zna, pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žena, jer je pjesma jedna nama suđena. Čujte me, ljubavi sam žena, jer je pjesma jedna nama suđena. Hvala. Ajmo da vidimo, bravo Vuče. Ovde je publika, samo da vam kaže, meni je to jako važno. Čim publika uđe u studiju, ja ih pitam šta studiraju i svi ovi mladići i devojke su studenti važnih fakulteta i postavljaću ti, verujem, divna pitanja. Ali ajmo da vidimo još neke fotografije iz tvog porodičnog albuma. Ko je birao fotografije, ti ili mama? Ja. Ti, lično. Ovo je...
E ovo je kad su cvetale tikve predstava. Aha. U pauzi, da, jedan holivudski selfi. Da. Pravi. Pravi. Evo vidimo ovde neke moje buduće goste. Neću da kažem ko je. Gde si ovo? E, ovo je Dahab. Aha. Tamo sam ronila. Eto, već sam sve ispričala. Jesi išla sama ili s dečkom? Dobro, išla si sama. Ovo nije dečko, ovo je kolega. Slaven. Ti vojni serije. Da, ovo nam je bukvalno prva fotografija u Subotici kada smo pravili kao teaser za seriju. Još nismo ni počeli da snimamo. Ovo smo isto kolega, Nemanja Bakić i ja. A ovo je... Tu da se zaustavimo. Friz na ovu fotku. Ti i Milena. Ne, ovo je stvarno. Baš dugo nisam videla ovu fotografiju. Gde bi ovaj susret? To smo snimale komšije i bukvalno sam... Jedan od razloga što sam prihvatila, to neka je mala uloga, nije to bilo presudno, nego su rekli da će tu biti Milena i da s njom snimam i meni je to bilo dovoljno. Pa završila sam fakultet. Ovo je bilo negde oko bisera isto kada sam snimala. I da, to je stvarno bilo magično. Šta si joj rekao? Dobar dan, ja sam. Da, ja sam odmah se pretvorila. Ali ona je stvarno, Bože, koliko je to bila divna, divna jedna žena i osoba i glumica. I bukvalno je imala čak i u sceni, sećam se, da je ona kako se pojavi, a ja igram kao neku advokaticu, mnogo strogu nešto, i ona se pojavi, a ja... I to sam u kadru radila, to je u seriji, bukvalno. Ja samo se otopim, više nisam ni u liku. Diva. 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 Ovo je bio poslednji dan snimanja Bisera. I Mira, mislim, to smo imali za stolom večite razgovore posle snimanja, što je prednost tih snimanja van Beograda, gde su prosto ekipa je zajedno, uvek se družimo posle snimanja. I to je bila Mira. I dalje puši, i dalje puši. Da, da, i dalje puši, evo, u čaši. U čaši se sve vidi. Te večere bile su Mima Karadžić, Mira i Miki Krstović i to su zaista bile tako neke predivne priče njihovih dogodovšine kad su bili mladi, njihovih mamurluka, pijanstava, druženja, putovanja. To je bilo stvarno privilegija sa njima provoditi večeri. I evo ova fotografija. Koliko smo mladi, Slaven i ja kao deca. A evo fotografija govori koliko sam ja mlada. Mira Banjac je bila u nekoj drugoj, trećoj sezoni emisije Balkanskom ulicom. Ne znam koliko ste vi mogli imati pre 20 godina. 10. 10. A umeđu vremenu došlo vreme, bio je došlo u emisiji. Evo sad si ti. Da, zamisli. Eto. Ovo smo u Piranu kada smo imali premijeru Bisera. Moram da kažem za Miru isto šta mi je bilo jako zanimljivo, to se sećam da je tada pričala, jer smo je stalno pitali kako vi održavate tu koncert, pošto ona je toliko bistra. I ona je rekla, čitam, ja mislim da je rekla 5 knjiga, ali ajde neke i 3 knjige istovremeno. I od tada praktikujem taj njen fazon i čitam više knjiga i to je baš dobro za vežbu koncentracije. Od večeras to kreće. Da, da. I sad ja uvek imam ili jednu knjigu poezije, jednu knjigu psihologije ili tako nečega i neki roman i onda samo kombinujem. Od večeras. A ona je to sa romanima i onda samo nastavlja priču, seća se šta je bilo i tako stalno samu sebe primorava da bude uključena. Moja prva premijera, moj prvi fashion look. O, si se skockala, vrlo fashion. To smo šili, to mi je pomagao moj prijatelj Nići Forović, isto kolega. I Andreja Jovanovski je ovo sve napravila. Savršeno, od torbe, pantalona. Demode isto ovaj sako. E, to je stvarno bio jedan ludilo look. Kad je bila? Ne, premijera čega? Bisera. A, Bisera. Da, moja prva, to je kao... Hoćemo da vidimo neki insert iz Bisera. Ja idem. Za 200 metara skrenite levo. Za 200 metara skrenite levo. Slušaš li ti ovo od Beograda života ti? Naravno. E, brao ti ga. Ajde, izgasi to da te zamolim, ja znam put na pamet.
Preračunavam. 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 Kako se zoveš ti? Đorđe. Ja sam Lola. Đorđe, ali uključit tu klimu, prokuvah. Nije preporučiva zbog velikih temperaturnih razlika. Gdje baš tebe da ustopira? Gde si išla, u gimnaziju? Ne. Nego? U ekonomsku. Što ćeš tamo? To mi je malo ostala žal možda što nisam išla u gimnaziju, ali ok, ja sam nadomestila negde to znanje što me posle zanimalo. Ali nekako ja sam iz porodice gde su svi završili tu školu. Zbog toga? Da, i išlo se samo ujutru, to je bila velika prednost jer sam ja uvek posle podne imala obaveze, a u gimnaziji je išlo ono na nedelju dana, ne, na mesec dana išlo se ujutru pa popodne. I ne znam, nekako je to odmah bio moj prvi izbor i tu nije bilo priča. I mi smo svi, brat i sestra i mama i tata i dobar deo porodice, isto stric i njegova deca, svi smo završili. Srednja ekonomska. Da. I bilo si odličan čak, da ostavljam. Bilo si odličan čak. Da, da, odličan. To nije dolazilo u pitanje. Ne. I mislim, ja sam uvek bila dobar đak i jeste čudno što nisam završila u gimnaziji, ali kao... Ta ekonomska škola u Somboru je stvarno jedna jako jaka škola. I ja sam sebe videla u tim vodama posle ekonomski fakultet. Ja sam se ispremala posle za ekonomiju. I eto, to je bio... Čekaj, ekonomiju nisi upisala? Nisam. Šta si baš upisala? Književnost. Književnost. Da. To je isto sve prečudan neke splet okolnosti. Ja kao upisujem ekonomiju sigurno. Ali ajde da pokušam, naravno, glumu, jer idem toliko dugo u dramski studio i jeste to bila moja želja, ali se nisam tome uopšte ozbiljno posvetila tom prijemnom ispitu. I uzela sam tako neke stvari što sam radila u dramskom studiju i prođem uži krug kod Borisa. I to kao Gordane Marić, ili tako? Ne, kod Borisa Isakovića u Novi Sad. A kod Borisa Isakovića u Novom Sadu? Da. I ja to ne upišem. Ozbiljna selekcija. Jeste, ja to ne upišem na kraju, ali u tih nedelju dana stvarno sam... shvatila šta je gluma i šta ja moram da uradim za sledeći put, koliko je moj prijemni bio potpuno pogrešan i ja posle tog prijemnog, neuspelog, sam znala da ja upisujem sledeće godine glumu. Nekako sam to tako duboko osjećala, baš sam bila samouverena. I ako neću onda da upisujem ekonomiju sada, moram nešto što je srodno tome, književnost upišem. Gde, u Novom Sadu? U Novom Sadu, da, na Filozofskom. I stvarno, ja sam dala sve te ispite u roku, sve je to bilo okej, kao za svaki slučaj, ali sam znala da sigurno glumu upisujem. Doduše, nisam znala u Beogradu, to mi je bilo neverovatno. Ali eto, to se na kraju desi. A čekaj, prvi put si otišla iz kuće kad si upisala fakultet u Novom Sadu. Da. I gde si živjela? Kao podstanar? Kao podstanar, da, sa svojim najboljim drugaricom. Najboljim drugaricom. Pola ti je bilo dobro. Bilo mi je genijalno. Jesi umela s parama? Pa nisam imala šta da umem, ne umem, jer sam dobijala 3000 nedeljno. Aha. Tako da je to bilo ono, već treći dan, šta da radimo, vadi sve poštete. Tako da, eto, mislim, umela sam sa tim da se snađem. Posle je bilo iz Novog Sada u Beograd. Tako je, da. I u Beogradu gde si živjela? U Beogradu, u onim, kako se, ne, nisu to televizori, to su oni... Jedni od prvih solitera, baš preko puta fakulteta. Aha, dobro. I tamo sam imala jedan stančić koji je bio sasvim pristojan, ali za vreme fakulteta najmanje se biva u stanu. Mi smo malte ne 24 sata bili na fakultetu. Ako ne na fakultetu, onda po pozorištima i u kafanu. A tvoja klasa, koga sa tvoje klase mi znamo? Moji gledalci znaju. Aleksandra Vučkovića... Verovatno znate, on je dosta u pozorištu i sad će da izbaci baš neke velike stvari isto serije i to. Pa sad ne znam koga publika šira prepoznaje, ali ja moram da nabrojim sve. Ti nabroj, ajde. To je Milica Sužnjević, Tatjana Dimitrijević, ona je sada u pozorištu na Terazijama. Jedna od pesama koje
će možda kod tebe da budu, mi ona uvek pevala. Koju? Tebi, majko, misli lete. A, mislim da Vuk ne zna to da peva, ali ja ću da pustim tu, zato što je on muškarac. To je moja omiljena pesma. Jel da? I jeste i u ovoj emisiji, kad je moje dete otišlo prvi put na stranstvo, Vesna Zmijanac joj preko WhatsAppa pevala tu pesmu, tako da ću taj insert da pustim. Svi vi imate tamo negde nekog i onda moram. Tu je i Šaban peva ako mislimo na istu. Jeste. Pa, od njega sam to i naučila. Ajme. Negde, prvo ću negde. Sad će opet. 4 godine fakulteta, ja sam tu uvek plakala. Ona samo krene, već ja na tebi, majko, meni su već oči pune suza. I to mi je, recimo, bila neki prvo zapravo shvatanje kroz tu pesmu da sam ja sad kao otišla. Otišla od kuće. I da sam se razdvojila, da. E, si znala da se nećeš vratiti u Sombor? Pa, mislim, ja sam se već na neki način i bila vraćala u Sombor zbog pozorišta, jer sam tamo bila zaposlena neko vreme. I sad se ja često vratim, nemam ja osjećaj baš da sam ja skroz nekako... Iako jesam, naravno, i znala sam zapravo u tom trenutku da se ja neću vraćati da živim, ali veruješ da sada... U poslednjih par meseci potpuno sebe mogu da zamislim tamo da se vratim za jednom 15-20 godina. Da, mogu. Mama zove svakog dana. Da. Tata? Ja nju. Tata ne, ali čujemo se. Mi stalno imamo sad već te porodične grupe. Tu se uvek, već svakodnevno se tu nešto razmeni. Da ti zamera nešto? Tata? Mama. A mama? Ah, naravno, kako mi ne bi zamerali, ali sada... Sada nekako pričamo na drugom nivou. Ali da se samo ne naljutim, moji klasići moram da nabrojim. Jer sam stala kod Tatjane koja mi je pevala. Aleksandar Ristovski, Mihajlo Glišović, Aleksandar Kecma, Novak Radulović, Tea Georgijevska. Da koga si povukla to ljubav prema kafani, muzici i tako dalje? Mama ili tata? Ni na koga. Moji roditelji su tu vrlo, vrlo strisi. Fini ljudi, mirni. Moja mama, ja mislim, kad je bila mala, se slučajno napila od čokoladnog likera i posle toga nikad više ništa nije popila. A tata, eto, tako sada u poslednje vreme ume da... Zapravo mislim da na dan upisa, to ja kad sam upisala glumu, tad je tata napravio ogromnu jednu žurku i to je bila najuspešnija žurka porodična, jer je nekako bio povod tako veliki koji niko nije očekivao. I tad je, ja mislim, prvi put popio čašu piva ili tako nešto. I sad ume tako neka čašu vina da popio, ali to je maksimum. Tako da sam ja... Do čega voliš pesmu Svirajte mi tiho tiše, Toma? Ah, to je... Sve. Klasik. Klasik, klasik. Isto nemam neku posebnu priču vezanu za tu pesmu, prosto je pesma koja je, ono, seča. Ajmo malo za seču. Svirajte mi vi, tiho ti, svirajte mi vi, tiho tiše, tiho, tiho, svirajte mi vi, ne manje, tiho, tiho, svirajte mi vi, ne manje, ne manje. Pustite me da bolim svoju bol. Pustite me, pustite me da bolim svoju bol. Hvala, hvala. Bravo. Da li ste imali tremu pred kamerama, pred prvim poljupcem? I sa kim je bilo? Poljupcem? A vi kakva pitanja? Prvi poljubac. Zapravo ne mogu ni da se setim s kim je bio na kameri prvi poljubac. Zato što smo mi imali dosta tih studentskih filmova. I to tako da ne mogu sada da se setim. Možda je čak bio Milan Marić u tim studentskim danima za taj jedan studentski film koji je bio moj prvi studentski.
ali nekako ne vezuje me toliko trema za taj prvi poljubac, nego za sve te prve korake i prvo pojavljivanje na sceni i prvo snimanje i prvi intervjui. Tu sam imala baš neke pehove u tim prvim intervjuima. To je stvarno bilo kriminalno od treme, ali sada uopšte nisam tremaroš. Tako da nisam ti baš nešto specijalno odgovorila na pitanje. Zapravo je moj prvi pravi kao poljubac dugi bio sa Slavenom. I to je bila jedna preolakšavajuća okolnost jer se znam od malena i on mi je prijatelj. Tako da je to bilo lako. Znači, lakše dobro. Sa nekim koga poznaš. Pretpostavljaću tabloidi sutra izvući u novinama kako se Vanja Nenadić ljubila sa Marićem i tako dalje. Ja, jeste, eto, vidiš, u početku su bila ta pa pitanja kako se ljubi Slaven došlo. Aha. Mislim, toliko su to... Ne, ja sam u početku odgovarala na ta pitanja jer to ono što sam ti vam rekla, nisam znala nikako, ništa, ništa treba da odgovorim, ni na šta mogu da kažem, to je stvarno nepristojno ili samo glupo, kao što je bilo to. Dobro, ali ja ću te pitam, dao si mi dobar uvod, gde je bio prvi poljubac u Somboru ili na nekom moru? Prvi, to je poljubac u životu. U Stanišiću. U selo Stanišić. Da. Dobro. Eto. Je bio neki tvoj vršnjak? Pa jeste bio, da. Plavi ili crn? Ja se ni ne sećam sada toga više. Jer nije bila moja neka velika ljubav, moram ti reći. Ja vidiš. Mogu zamisli sutra da blide i ona će da se bune kada napišu Vanja Nenadić se ne seća svog prvog poljupca i s kim se ljubila. Ne, pa crna tako Vanja. Je se užas, užas. A znači, šta da radim? Bilo dobro, mogu pa da lažem ili da ti kažem istinu. Pa bolje bi bilo da si slagala. Ja, da bolje za sada. Ništa, ti onda ovo izbaci. Ima li još pitanja? Ja kažem kao psihologovi, možda ti to u stvari potiskuješ, zato što ne želiš da se sećaš tog prvog poljupca. Znači, nije bio dobar. E, pa, da, nije bio dobar. A nije bio lep, vidi kako je dobar psiholog. Ne, ne, uopšte nije bio dobar. Dobro, da vidimo dalje. Pa ćemo dalje. Če devojka? Ajde. Hm? Aha, ajde. Dobar dan. Dobar dan. Koji vam je... Sam se... A, ti si iz Podgorice, rekla bih po naglasku, sad će biti jedno prepametno pitanje, pošto mi iz Podgorice samo pametna pitanja postavljamo. To je čudo jedno. Ko vam je bio najstrožiji režiser, to je reditelj u filmu ili seriju? Pa Milan Karadžić. Ali... Milan Karadžić, onako fin, on bio strog. Jeste, ali ja njega obožavam i on toliko genijalno radi sa mladim glumcima. Za početak radi sa glumcima, to je isto danas često misaona imenica. Ali ima te momente i on je meni čak i rekao negde pri početku snimanja, samo da znaš, ja nekad umem malo da vičem. Viče? Da. I imali smo jednu situaciju. Pa sad psuje, verovatno i psuje. Ali nije to, nema to veze. Ali nekako ja sam, zapravo on mene pripremio na taj moment. Pa nije bilo toliko strašno. Više je bilo strašno za 100 ljudi pored, što statista, što ljudi iz tehnike. Šta je bila situacija? On je došao da mi kaže, bila je baš naporna scena sa mnogo tu ljudi. Snimali smo neku žurku. I nešto njemu nije bilo po volji. On je došao da mi kaže indikaciju, a ja u tom trenutku sam gledala dole i ja već, kad mi ljudi govore indikacije, ja zapravo već to odigravam dok mi pričaju. I ja nisam njega gledala u oči, znaš, nego sam tako gledala dole i ja već igram. I onda je on krenuo, kako me ne gledaš u oči, ja pričam, jel ti mene slušaš? I tako dalje, tu je nastala mala scenica, ali to je sve, mislim, vrlo... Vrlo normalno. Pošto je Milan Crnogorac, kako je to zvučilo na crnogorskom? Kako me ne gledaš u oči, zašto me ne slušaš? Gledaj me oči kao priča, gledaj me oči. Moj god je glavu, gledaj me. Ali Milan. Gledaj me kao priča. To je to. Ali Milan je bio, ne Mima. Aha, Milan, reditelj. E, to su brat. Mima Karadžić nikad ne viđe, on je toliko blago radan, da je to čudo jedno. Da ima dalje pitanja? Imamo vamo, ima devojka. Mislim da ti imaš dva, je li tako si rekla? Pa meni nikada nije bilo jasno kako se glumci ne zaljubi jedno u drugo dok glume parove u toku snimanja. Meni to nije jasno. Evo, nikad nisam smela nikog da pitam. Evo sad. E, sad mi reci. Pa meni se to nije desilo. Naravno da se to ljudima dešavalo. Bitno je da postoji neka glumačka hemija između partnera, ali to isto nije čest slučaj. Vrlo često se to mora odigrati, što se uvek i oseti na kameri ili u pozorištu. Nekako, ja mislim da ta glumačka hemija
je drugačija u odnosu na našu privatnu i da ti nekako već se već imaš izgrađen mehanizam i već se staviš u taj mod pri radu i u pozorištu i na filmu da ti se ne probudi ta vrsta emocija. Ali nekom se sigurno desi i dešavalo se. Nema tu šta. Ali meni je to ne. A mogu ja nešto da pitam? Jesi imala još jedno pitanje? Ne. Ajde sad, Dunja, dođi ovde. Kod psihologa si išla nekad sigurno? Da. Šta je bio razlog da odeš? Nije bio neki ogroman razlog. Prvi je bio samo eto tako da ja sama napredujem. Lični razlog. Da, a drugi put, mislim, s tim se ja i danas borim, sa tim problemom kada ostanem sama. Aha, to ne možeš. Da, baš budem disfunkcionalna potpuno. Sama u smislu partnerskom ili sama... I u tom, ali i ovako sada kada moj Marko ode i ja ostanem sama i to je problematično. Da, baš ne umem. I nekako me to pratilo od malena da sam ja stalno bila sa nekim ili živela sa nekim. I onda kada sam sama, prosto sam disfunkcionalna. I uvek sam radila. I onda se desilo pre jedno dve godine da konačno, eto, posle jednog kontinuiteta u radu sam imala malu pauzu. I onda sam zvala ljude koji su tako, koji sami žive ili nešto, da pitam šta vi radite kada ste sami kući, a ne čitate ili ne gledate seriju, šta čovek radi. Kao kako da se... Ali sad je to sve bolje. Nije sjajno. Lakše podnosiš. Da. Nije da kažem neki tvoj lični izbor, radije bi da je drugačije. Tako je. I mislim da to iz ličnog iskustva i ovako kada pričam, svi mi koji smo odrasli u provincijama i u nekim većim porodicama i onda dođemo u neke stanove gde se komšije toliko i ne poznaju, nama takvo okruženje nije prirodno. Da. Čak nije ni da lakše podnosim, nego ja sam samo sada naučila da ja moram. Da znam da se jako loše osjećam ako provedem čitav dan u krevetu, iako ne mogu da ustanem, ali prosto moram. I onda je više ta taktika. Ajmo pitanja. Dva pitanja psihologa. Dobro. Negde manje je onih ljudi, da li sad da kažemo sretnika, koji onako još u ranom detinjstvu imaju taj neki talenat i očigledno je čime će se baviti u životu, kao što je Novak Đoković. Više je nas koji nekako u toku detinjstva i puberteta otkrivamo možda više nekih manjih talenata i onda dođe to pitanje, aha, šta sad, čime ću ja da se bavim? I to može da bude ozbiljna kriza i ozbiljan, da kažem, jedan period anksioznosti zbog tog straha od greške koja može ceo život da nam predodredi. Kako je to izgledalo kod tebe? Sva sreća, pa sam ja upisala glumu. I taj moment kad sam postala sigurna tih godinu dana da ću je upisati, tu je već sve bilo lako. Ali pre toga, pomisao na to da ja sada ostanem na književnosti, mogla sam sebe da zamislim kao profesorku ili tako nešto, ali ne bih bila srećna. Mislim, sve se brzo izdešavalo zapravo na kraju srednje škole. Ja stvarno mislim da mi nismo, pogotovo još danas, deca sa kojima sam radila u poslednjih isto par godina, pa mogu da kažem iz iskustva, mislim da nisu spremni da naprave tako velike neke odluke. Ok, sva sreća, pa posle fakulteta i dalje nije sve završeno i možemo da radimo razne neke stvari. Ali, eto, meni je sad žao što nisam završila gimnaziju. Već je tu bila neka pogrešna odluka, ali ne možeš to da znaš. U svakom slučaju, nekako sve na kraju, ja stvarno verujem, ispadne kako treba. Ako prepoznamo to, kod mene je to bilo jako, kod nekog nije. Ja sad da meni nije bila gluma, verovatno bih teže otkrila ta svoja interesovanja. Ali kad ih otkrijemo, to je... Imati hrabrosti. Jer ja znam mnogo ljudi koji shvate na toj prvoj godini fakulteta da su pogrešili, ali ostanu. To je greška. Šta će okolina reći? To nikada. Mamama i tatama... To zabraniti. Baš sam čula, sad ne mogu da se setim, da, moj Marko ima sestru u Španiji i mislim da tamo je sada praksa. Posle srednje škole imaš pauzu godinu dana. Da ti malo proživiš, putuješ sa prijateljima, tako dalje, dok malo sad, dok neke ideje ne sazru u tebi. Meni je to savršena ideja. I onako studiramo do... 25. godine, šta imaš? Imaš to maše, naravno. Negde je, da kažem, u ovoj današnjoj generaciji, generaciji Z, najviše zameraju
to neko netrpljenje neizvesnosti. A gluma je profesija u kojoj jedino neizvesnost izvesna. Da, da, da. Kako si ti negde na početku, bez samopouzdanja, da kažem koje mora da se dođe negde sa iskustvom, bez iskustva, podnosila to što ne znaš šta će da bude sledećeg meseca, ideš od castinga do castinga, odbijaju te, ne budeš izabrana, nekako ostvaruju se ti neki strahovi i sumnje. Kako si ti to podnosila? Ja stvarno tu malo iz drugačije pozicije pričam. Super. Na sreću, jel? Ali znam da su moje mnogi kolege prošle to. Meni nije možda odmah karijera krenula tako jako, ali, to jest javno, da kažem. Ali sam ja odmah krenula da radim već na fakultetu u Somborskom pozorištu, koji mi je dalo stvarno danas jednu ogromnu sigurnost, tehniku. I pre svega sam odrasla u takvom pozorištu gde se to strašno neguje. Što nisam, recimo, imala toliko iskustva u našem gradu, u Beogradu. Prosto je drugačiji tempo života, tamo su ljudi usmereni samo na pozorište, pozorište ti je na 5 minuta, imaš duple probe i nekako su svi od tehnike, garderoberke, svi su, naravno, glumci usmereni na to. Ovde imaš mnogo više obaveza, mnogo manje vremena i onda je sve drugačije. Tako da sam ja odmah krenula zapravo da radim i nisam imala te pauze, što je dovelo do nekih drugih mojih nesigurnosti, ali ne u profesionalnom smislu. I posle par godina sam dobila tu vrstu sigurnosti da, iako ja evo i dan danas nisam odigrala svoju tu ulogu, da kažem, to je to. Ali znam da će doći. E, to kada sam osetila, više nisam imala nekako potrebe da se brinem za bilo šta. Da, nije mi došla ova uloga, ona uloga, ali sam znala da će doći za 5 godina, 10 godina, uopšte nije bitno, sutra, pa čak i ako ja sama napravim nekako. To sam shvatila i to govorim isto mojim kolegama koji ne rade. Danas stvarno možeš sam da napraviš svoju predstavu, možeš, nije uopšte to, nije teško. Znam da to deluje, pogotovo kada nisi u poslu, deluje kao neka velika i teška stvar, ali stvarno nije. Ja ću, evo, sad da krenem tim isto nekim stopama. Bravo. Da sa nekim svojim ljudima i svojom ekipom i svojim prijateljima, glumcima napravimo neke stvari. Bravo. Evo, kada napraviš, za koliko će to biti? Pa ajde da kažemo za godinu dana. Za godinu dana dolazite svi ovde. Može. Da vidimo hoće li biti hit predstava. Sve vreme kažeš Marko, pa Samoća, pa Marko. Ja ću se praviti kao da ne čitam tabloide. Ko je Marko? Dobro, nismo mnogo bili po tabloidima. To je bila samo na početku. Da, Marko je moj dečko. Da, i još jedan od mojih budućih gostiju. E, pa divno. To je to. S obzirom ste oboje javne ličnosti, onda imam prava da pitam. Pitam ja i ove druge, iskreno. Gde je pao prvi poljubac? Prvi poljubac u pozorištu. U pozorištu? Iza kulisa? U bifeu? Iza kulisa, da. U garderobi? Pa nije bilo u garderobi. Na sceni? Na sceni. U mraku? U mraku. Tačno sam znala. Tačno sam znala. A ko je bio bolji u zavođenju, ti ili on? Pa, on je bio uporan. Aha, a to voliš? Pa... A jesi bežala? Šta se desilo sa mnom i sa Markom? Ajde da čujem. Zapravo, eto, to ću da kažem. Mi smo stvarno pre naše veze bili jako bliski prijatelji. Aha. I nekako je iz toga to sve preraslo u ljubav. On je to prvi osetio i... Onda je ostalo još samo malo da mene ubedi i to je to. I koliko ste već zajedno? Mi smo zajedno pa godinu i koji mesec. Pa da. Da, ali živimo zajedno i to je jedna ozbiljna priča i jedna mirna luka. Čekaj, pošto je Marko poreklom iz Podgorice, da li privatno priča i ekavski, podgorički? Priča, ali on kaže, ja ne pjevam. Onako priča prilično književni. Književni jezik. I ekavski? Da, i ekavski, ali književni. Dobro. Nema one neke žargone i to, ne govori š i te stvari. Nema ono Jesse Vanja i to. Nema, ne. Ne, sve fino. Jesi. A on je jedan fin, pristojan. Fin, podgoričan. Koliko smo mi iz Podgorice divni. Iako ima ovde i Nikšića na koji postavljaju divna pitanja. Sladak si kad se tako zbuniš.
A reci mi to na tvom kompu i to ti to stalno gledaš ili ono povremeno? Pa to svi gledaju, mislim, samo niko neće priča o tome. Pa dobro, evo ti ja pričam. A dobro, ne moramo sad baš o tome da pričamo. Što, neprijatno ti? Meni neprijatno. Pa šta si pocrvena ovde? Nisam pocrvena. Kladim se da ti srce lupa. Ne lupa mi srce. Pa ne bi baš rekla da ne lupa. Jel ti hladno? Nije mi hladno. Pa što drhtiš onda? E, voliš pesmu Kralje izgubljenih stvari? Da. Što tu bojemsku? Pa, e, baš zato. Najskuplju, da, Kralje izgubljenih stvari. I što stvari. Sam ja kraljica izgubljenih stvari. Jer jesi? A? Da. Hoćemo to, Vuče. Ponekad sanjam te, u snovima se gubim. Ali se probudim, čim krenem da te ljubim. Više se tela tvog ne osjeća topota. Budim se u hladi, rukama života. Jer sve što prođe, sve što jednom prođe, kao pokazni uvek vraća se. A kad se vrati, jednom kad se vrati, dođe da prođe i opet sećaš se. Svakog si jutra bolja nego sutra, a svaka noć je uvek presudna. Jer hiljadu ti stepenika treba do vrha, a jedan jedini do dna. I bolje da se ne vidimo nikad, ne živimo u istom vremenu. Ja imam prošlost, imaš budućnost, snovi su između. I bolje da se ne vidimo više, jer shvatili bi tad u isti čas da sve je ovo, sve je ovo moglo da prođe i bez nas. Bravo! Kako si bila pre Marka, kad dođe kraj ljubavi? Misli, ono, setna, treba da se lečiš dve godine ili... Pa, sve zavisi, ali u suštini nekako ja nisam imala snage baš da kažem da je kraj. Tako da za mene to prođe, već dok ja odbolim, tek onda kažem da je kraj. Tako da nisam imala te mnoge patnje. A kad si bila srednja škola, to, baš klinike, imala si bila za ljubive? Imala prvu ljubav, da. Si imala prvu ljubav? Da. Kako je prošla, neslavno ili... Da, tu sam bila ostavljena i bila to si ostavljena. Mi je... I to me je mnogo bolelo, ali mislim, to je toliko slatko danas iz ove vizure kada gledam i stvarno je neophodno za neko emotivno sazrevanje i iskustvo. To mora da se desi, ta patnja, i super što mi se desila baš tu negde pred kraj srednje škole. A ko te tešio? Pa prijatelji, da. Prijatelji. Više nego porodice, tad još nisam sve govorila. A jesi dramatična, ono, u tim situacijama kao jadna, ja nikad sa nikom ovako nešto strašno nije desilo? Nisam. Nisi, fina. Mislim, bude mi teško, ali ne rešavam to na taj način. Nisam, generalno ne volim samo sažaljevanja ni kod svojih prijatelja, a ja baš to ne radim. Sad da si spomenula to teško podnošenje samoće, taj dolazak u Beograd, klasa, čega si se najviše u Beogradu plašila? Nisam volela Beograd u početku, tako da sam se najviše plašila zapravo samog Beograda, njegove veličine. Nekako mi je bio siv, tmuran, tako je meni izgledao. Naravno, to se sve promenilo posle nekog vremena, a sad opet malo mi je opet siv. Sada gledam kako ću možda, ne možda, nego da malo pobegnem od grada na nekih 40 minuta odavde. Sada mi više prija malo mira.
Pa, ja mislim da si ti predodređena u stvari da budeš neka hollywoodska glumica i onda da živiš jedno 100 km izvan grada ili da. 500 i da imaš neki svoj helikopterčić ili da. Tako nešto. Ili bar na salašu. Da, a da. Da možeš nekako da preletiš. E pa dobro, iz tvojih usta, Bože uši. Ja mislim da će se to desiti. Ti si meni baš za Hollywood. A dobro, ja ne znam kako bi se ja... Ja zapravo nikad me nije privlačila neka gluma i inostranstvo, zato što ja strasno volim i pozorište i glumu i te stvari koje mene zapravo u glumi zanimaju, znam da ne bih mogla da osetim na stranom jeziku. Nekako to je ipak, zato mi glumci smo i nekako vezani za našu državu zbog tog maternjeg jezika, jer gde god da odemo uvek se čuje taj naglasak. Ali bez obzira na naglasak, nekako me nije to nikad baš privlačilo i mene... Hollywooda i naš neki srpski Hollywood isto nije nešto što gde se ja pronalazim. Očekujem još pitanja, ali samo pre nego što te oni pitaju, ja evo da postavim nešto glupo, recimo. Meni se čini da si ti sad zrela da imaš neku bebu. Da. Jesam u pravu? Pa jesi. Eto, pogledaj, vidim po očima. Jeste, pa bit će i to. Da čujem pitanje. Imaš neko pitanje o bebi? Nema. Nema o bebi. Da li si nekad dobila neku neprijatnu ponudu zarad uloge? Ne, nisam. Stvarno nisam. Ne rade to srpski reditelji. Pa, bar ne ovi mlađi, oni stariji su možda radili. Možda i rade, ali... Ja sam nekako uvek imala neki stav i to se, i mislim da se to baš videlo, tako da sam dosta uspešno izbegavala razne neke neprijatne stvari. Što me naravno, mislim, taj moj stav me naravno i koštao i košta u životu. Ne u tom smislu, nego generalno za bilo šta. Ali verujem da je to razlog što možda neke takve ponude nisam dobijala. Ali da, nije to sad toliko čest slučaj što ti kažeš. Još nešto? Imaš? Pa, da li je istina da glumci vole malo da popiju posle? Ma ne, ja ću ti reći, ne. Ne, ja već u emisiji sam to nekoliko puta rekla ne. Ne, ne, neka završe predstavu, osveže se, ne gazirana voda najčešće, eventualno neki s malo limuna i do kući i spavaju. Da. Tako je. I više puta smo u Balkanskoj pričali o tome. Da čujemo dalje pitanja. Imamo vamo. Ko će prvi? Možda. Ajde. Koja tri glumca bi volila da ti budu partneri u filmu, a da već nisu? Naša tri glumca. Može jedan strani i dva naša, ako ne. Ma sve naša, uspio bi strani nas ne gledaju. Pa Žarko Lušević, Nebojša Dugalić. Pa evo sa Natašom, recimo, nisam igrala, a obožavam je i kao glumicu i kao ličnost. Tako da, eto, to su tri glumca. I glumica. Pa, ja sam imao dva pitanja za tebe. Prvo je bilo da nisi završila u pozorištu i na glumi. Šta bi to bilo? Međutim, to je već odgovor faktički bio ekonomija. Moje drugo pitanje jeste, šta misliš, da li u životu imamo samo jednu srodnu dušu ili ih imamo više? Pazi šta ćeš reći. Da. Pa, ja mislim da mi njih možemo imati više, ali da kada dođe ta jedna, ona je jedna jedina. Mislim, eto, to je neko moje mišljenje, ali nemam ja sad toliko tu iskustva da mogu potpuno to da potvrdim, ali eto, to sad mislim. Evo, ja ću reći, ako nemaš dijagnozu, ako si zdrav u glavi, pitanje vernosti je pitanje odluke. A ne, ne, vernost, to uopšte ne dovodimo. Pitanje ovde nije mi to, nego kao da li, na primer, sad možeš u životu da imaš više ljudi sa kojima možeš biti srodna duša, mislim da možeš, ali ja sam svoju našla. Da, ali neki su u vezi, ali kao da vidim da li ima sa strane još neka srodnija. Ne, ne, to uopšte je van pameti, čak i da komentarišem. Meni stvarno to nije... Ali možeš ljubomorna i posesivna? Meni je nekako... Nekako mi je, eto, Bog to oduzeo, hvala Bogu. Hvala, da. Da nisam sujetna i ljubomorna i to mi je predivno, pogotovo što se bavim poslom gde toga stvarno dosta ima,
I to sam često i osetila, ali ja nemam... Od muškarac ili žena? Od kolege ili koleginice više? Od koleginica, mislim, što se tiče posla, ali ovako, da, ima ljubomornih ljudi tu, nema šta. Dunja, imaš ti neko pitanje? Pa ja imam uvek, ali ne znam da li smijem da pitam. Ajde. Sad, tu smo pričali o zavisti, u stvari, ali ljubomora se uvek odnosi na romantične odnose. I malo ljubomora je ipak dobro. Hoćeš da kaže da je uopšte nema? Ma, postoji zdrava ljubomora? Ja mislim da ne postoji. Postoji. Vide, stvarno, mislim, sada desilo mi se nekada da kada muškarac stvarno želi da me načini ljubomornom, da osetim to. Ali u suštini, evo, ja sada stvarno imam vezu i odnos o kom sam maštala. Toliko zdrav i pun poverenja i ljubavi, tako da... Prosto nisam to sad tu još osetila. Ako zna, možda i hoću. Dobro, hvala. Poviš pesmu, hvala Dunja. Somborske ruže, isto Vuk to ne peva, stara je pesma, ali ja ću pustiti. To se uvek u kafani poručuje, tamburaši. I ja sam na tamburašima odrasla, mi smo stalno išli u kafane da su bili tamburaši kad smo bili to u Somboru, u srednje škole i posle, naravno, kada sam se vraćala u Sombore. I Kitiš, nisi Stipsa? Ne, nikad. I poslednji par? Stipsa nikad. Nikada? Da, to mi je jedna od loših ljudskih osobina isto. Da, onda si sebe dovodila često u situaciju da dođe 15. mjesec da si sve potrošila. Tako je, da, ali draže mi to. Naravno. A uvek, daš ima ona, ja inače ne podnosim viceva, ovo nije ni vice, nego realna jedna priča, o tome kako, ne znam, pričali su Amerikanac i Nemac i Srbin. I kaže Amerikanac, pa ne znam, ja zaradim jedno 2000 dolara i uštedim 1000. Kaže, Nemac, ne znam, ja zaradim jedno 3-4 hiljada evra, uštedim dve, ovo potrošim. Kaže, Srbim, ne znam, ja zaradim 500 evra, potrošim 800, odakle, ne znam. To je to. To je stvarno to, mi se uvek nekako snađemo. Tako da nikad nisam osetila tu neku nemaštinu. Bravo. Bravo. Ajmo da pustimo tejp Somborske ruže. Tiho su šaputale ruže. Kad si od mene pošla ti, utehu htele su da pruže, kad smo se rastali mi. Somborske ruže ne mirišu, otkad u gradu nisi ti, za tobom čeznu i uzdišu, svi naši prošli su s njim. U zalud čekam te ja, u zalud nadam se ja, bez tebe pust mi je grad, ko zna gde ti si sad. Gde si sačekala najlepšu zoru? Nadi Bojani. Nadi Bojani. E, ne, tamo sam prvu najlepšu, ali baš najlepša, najlepša je bila u Dahabu. Aha, dobro, čekaj, ajde, prva je najlepša, najlepša, šta je bilo i ko je bio? Nadi Bojani, pa baš kada smo došli da snimamo, tu smo bili Olja i ja, prve smo došli jer sam ja kao da vežbam kajt i da učim malo crnogorski dijalekat i tu sam prvi put zapravo videla takav zalazak sunca i to je ono kad sam isto od lepote zaplakala, taj prvi tako prelep zalazak i danas ga se sećam. A drugi u Egiptu? A drugi u Egiptu, da. On je, mislim, realno bio i lepši od ovog Nadi Bojani. To su takve neke spektakularne boje. Još ono u polupustinji. Baš je predivno. Da li vi verujete da u Egiptu može biti lepši zalazak ili izlazak sunca nego u Crnoj Gori? Ja mislim, Vanja. Ovo ćemo da izbacimo iz emisije. A Zora, kad si se najlepše ljubila, gde je bila? Zora, kad sam se... Svi će Zora i vi zagrljeni ljubite se. Da je to bilo najlepše? Nemam odgovor. Neće da kaže. Dobro, ajmo onda pesmu. O, cigani, gde ste odavno vas tražim? Hoću noća s vama tugu da ublažim. Svirajte za mene, zategnite žice. Od večeras nema moje nevernice. Ovamo, cigani,
zauzmite mesto, cigani s njom sam slušao vas često. Ovamo, cigani, zauzmite mesto, cigani s njom sam slušao vas često. O, cigani, s njom sam slušao vas često. Bravo! Ja sam ovdje pripremila neka pitanja. Sad ću staviti naočare. E, ovako. Pošto si ti tako fina i sve, ali umeš i u serijama i u pozorištu popreko da pogledaš, vrlo oštro, privatno, ili umeš? Ma, umem kako ne. Umeš, a? Da, da, umem baš. Da, da budeš grozna, tvrdoglava, stroga. Pa, znaš šta, ja ne mislim to, verovatno za nekog da, ali dobro. Ja u posljednje vreme jako... Stvarno me boli kada neko ofrlje radi svoj posao. Aha. Mislim da mi imamo veliku odgovornost prema pozorištu i prema publici i filmskoj i pozorišnoj da prosto držimo jedan kvalitet. Onda kad se taj kvalitet ne ispoštuje, to stvarno ume da me naljuti. Mm. Tako da, da, i naravno razne druge stvari, nepravde, to me odmalena me je pratilo, isto kao što me odmalena pratilo da ja reagujem za sve druge ljude. Aha. I imam tu uvek potrebu da zaštitim i slabijeg i to, i onda sam tu baš slaba. Čak mnogo više reagujem za druge ljude nego za sebe. A za sebe, kad znaš da ti neko ne misli dobro, ne priča o tebi lepo, možda i radi nešto protiv tebe, jel ćutiš, trpiš ili staviš tog čoveka i kažeš e? Desilo se negde na početku isto moje karijere da sam imala jednu situaciju takvu od, mm-hmm. od koleginica. I onda, pošto je za mene to stvarno bilo nešto mm-hmm. neverovatno i nemoguće, jesam trpela. Ali to su ti momenti kada ste neka žrtva u bilo kom odnosu, mm-hmm. gde u početku, ako nemate neku pripremu za takvu situaciju, mm-hmm. ne umete da reagujete. Ali kada se ta priča zaokružila, posle toga uvek reagujem za sve. Nekako me to toliko naučilo, mm-hmm. jer se već to krenulo održavati na moje zdravlje i sve, na želudac. I shvatila sam da to više neću dopustiti nikome. Ali sad to više nije da ja nešto budem mnogo gruba. Ja samo izlazim iz tih odnosa, projekata, šta god. Samo... izađi. Kad ide serija, recimo Tajne vinove loze, da sediš sa Markom ili sama, piješ neko vino i uživaš? Pa, ili si puna kritika? Zavisi kako kad. Nisam baš sve gledala. Naprimjer, drugu sezonu nisam toliko gledala koliko prvu. Ali da, jeste, to je uvek bilo uz vino. Uh-huh. Ja sam, baš najviše sam i naučila o toj nekoj glumi pred kamerom gledajući sebe. Neki glumci uh-huh. znam da baš ne vole. Ne vole, da. Ali ja, kao ono kada i slušate svoj glas nasnimljeni, pa ti nije. Bude čudno da, u početku, čudno. Ali samo treba da se navikneš na svoj izraz i onda može da bude vrlo produktivno. A reci mi... kad smo već kod tih nekih tema koje su vrlo aktuelne danas u svačijem poslovnom životu, pa i deci u školi i tako dalje, kada naiđeš na nekog bahatog i nekulturnog, jel pokažeš svoj bes? Pa, jel treba? Kad ti partner radi nešto što tebi ne prija, odmah razgovaraš? Odmah. Ja... Pošto moja generacija, mi smo sve trpele. Da, jeste. I kod mojih roditelja uvijek bila ta situacija da se uglavnom problemi rešavaju nekim ćutanjem. Ćutanjem, tako je bilo. I ja sam uvijek bila protiv toga. Čak i kao tada, kao mala, sećam se da mi je to nije bilo normalno. I ja zaista bih nekad mogla možda da odćutim, a ne odćutim. Ja do te mere reagujem odmah za bilo koji problem koji se dešava. Uvek volim sve da rešim. Sigurno nećemo leći posvađani.
To je, i Marko je isto takav i to je stvarno jedna velika prednost. Bukvalno ne postoji situacija gde kao jesi ljut nešto ili ljuta, ne, a sve se vidi. Tako da nema tih. A to je često recimo bio slučaj, znaš ono kad ti neko kaže, neko ti crta da je ljut i da nešto nije u redu, je li sve u redu, ma da. Pa reci mi, vidim da nije. Ne da znam. Moja generacija, generacija tvojih roditelja, prosto nas niko nije učio. Ni dijalogu, ni kako treba, već tako. Nešto se duriš. Mislim da je tome dosta doprine ovaj posao. Mi stvarno od studentskih dana nekako se baviš odnosima. Baviš se problemom u odnosu. To je cilj svake scene. Da dokučiš šta je problem, zašto. Zašto ova osoba ovako, zašto onako. Tako da mislim da je tome dosta doprineo isto i ovaj posao. Ja sada zavodim red u mojoj kući roditelja gde je kao ne može to tako, morate da pričate, morate. To je sada potpuno normalno. Vrlo si jednostavna i pričali smo o tvom odnosu prema novcu i sve, ali baš da je za uživanje, a treba ti za to mnogo para, šta voliš? Da je za uživanje, da mi treba mnogo para. Pa, mislim, putovanja. Putovanja. Putovanja, daleke destinacije. Ja nisam išla mnogo stvarno na daleke. To u Egipat koji ne računam da je sad mnogo nešto daleko. Ali potrudit ću se da to uradim. To. Pre bebe. To, pre bebe. Bi volao da bude prva devojčica ili dečak? Pa sve jedno mi je. Sve jedno. Da. Dobro. Za sada sve jedno. A pored jedne bebe, sa plavim očima. Ma koje oči ima Marko? Koje boje? Smeđe. Smeđe, dobro. S plavim onda očima. Ima nešto što ti još fali u životu. Sad bi to. Dobar plac. Dobar plac, dobro. Kuća na lakat ili neka modernija? E, pa lako ćemo do kuće. Ja sada stvarno jesam u potrazi za placem. Pa kad to kupim, nekako će sve već samo da se izgradi. To je bar uvek bilo i u mom selu. Imaš placa, onda pomogne ti ovaj, pomogne ti onaj. To će već da se izgradi. Znači, ovo nikad nisam radila u emisiji Balkanskom ulicom. Poštovani gledalci, ako neko ima plac na prodaju, blizina Beograda ili Novog Sada? Pa, Beograda. Beograd. Ali može i ka Novom Sadu i ka Kosmo. Aha, dobro, čuli ste, javite se Vanji Nenadići. Pišite na Instagram, evo, ponude. Imajte obzir, glumci siromašni. Jeste malo bogatiji nego što su bili pre 10 godina? A jesu. Su vam povećali plate u pozorištu? Nisu. Dobro, nisu. Ali više snimate. Pa tako je. Mislim, glumci koji... Svakako mnogo više glumaca snima, tako da je to dobro. I pitanje je koliko će to da traje, ali plate su nam stvarno minimalne. Dobro. U čitavom, ja mislim, okrugu ovom našem, mislim, bivše Jugoslavije, mi imamo ubedljivo najmanje plate. Koje su stvarno nedovoljne za jedan mesečni život u Beogradu danas. Ti si stalno zaposlena na Beogradskom dramskom, tako? Jesam. E, smeš da kažeš kolika ti je plata? Pa, smem, 85.000. Što nije uopšte mala suma. Samo je poenta to da ljudi koji plaćaju... Od 85.000, kao neko ko plaća stan, ne možeš da živiš. Tako je, ne može od te meseče, ne može... Moje pitanje je, iako si gledala Balkansku, to znaš, trenutak najveće sreće u životu? Trenutak najveće sreće? Pa, zapravo... Si mi dala negde i odgovor već na to pitanje, trenutak. Ja nešto u poslednje vreme sam čitala, recimo, Novu zemlju koju stvarno preporučujemo Dekarta Tola, koji se baš bavi tim trenutkom i osvešćivanjem sebe i biti prisutan do te mere u ovom trenutku gde se briše i prošlost i budućnost i pravi jedno rasterećenje i olakšanje u životu gde se odmakneš i od svog ega i od svega i budeš srećan, evo, u ovoj sada sekundi. Tako da, trudim se da imam što više tih lepih trenutaka koji su, naravno, uglavnom sa porodicom i često na sceni i u nekim susretima posebnim sa publikom i u nekoj predivnoj prirodi sa Markom i eto, to je to. Ćemo prvo da čuješ svoju pesmu koju voliš, Cveto, pa da te pitam za trenutak tuge. Može. Kad sam pošao cveto u tuđinu, volim.
suze, ti si lila. Gorke suze cveto, ti si lila. I na vernost meni hlela. Da ćeš verna cveto, da mi budeš kuću i decu. Ćeš verna cveto, da mi budeš kuću i decu, da mi čuvaš. Ovo je baš kafanska. Jeste. Što nju voliš baš? Tako ti za dert. Da. Volim tu pesmu Šabana i generalno Šabana. Mada, ja sad shvatam da sam ja mogla da tražim i razne neke druge pesme. Ja sam mislila ovde samo kafanski. Pa sam ja... Ovde može sve. Pa dobro, ja sam išla na ovu liniju. Kapansku. Da. Ne bunim se, ne bunim se. Trenutak najveće tuge do sad u životu? Pa, ajde možda to prvo suočavanje sa smrću, koje meni bilo sa 15 godina pre toga nisam imala nikoga u porodici, sa sreća, jela, tada mi je umro deka. I, ajde da kažem da je to negde bio prvi neki veliki udarac. Tako da to je sigurno bila najveća tuga. A kakva si inače u situacijama kada boli, kada je tuga, kada je teško, paničar ili računaju svi na tebe? Računaju. Ja sam uglavnom taj glas razuma. Tako mi je delovalo. I sa svojim prijateljima i to, i sama sa sobom. Što ne znači, ja jako volim da patim u trenutku, ali prosto to isto ima određeno trajanje i onda moramo ići dalje. A ti sramote da pokažeš kad si osetljiva? Nikad, ja plačem non stop. Ne, plačeš to. Non stop baš. Ali upravo je to, ja puštam sve emocije koje su u meni da se dese odmah. Ništa ne suzdržavam posebno u sebi, što je valjda dobro za moju glavu. A tebi čovek prvi put kad vidi, odmah kaže, o Bože, kako je lepa. Kad si ti postala svesna da si baš lepa? Nisam ni i dalje baš svesna toga. Kako pre nisi? Prilično se izneradim kad mi to ljudi kažu, ali ja stvarno pa videla si. Nisam baš bila neka lepotica. Kad sam bila mala svakako. Ali ona si slatka. Ali da, ali nekako se to... Ja mislim, ja stvarno mislim kako čovek nekako stasava i kako rešava neke probleme, baš to od studentskih dana nadalje, dosta utiče na njegovu i fizičku lepotu. Tako da ja se trenutno osjećam nekako sigurno sama sa sobom i valjda odatle proističe i neka fizička sigurnost i lepota. A ima neka priča da te neko nekad povredio? Ne želiš možda da je pričaš pred kamerama, možda i nikad ne bi želela, te baš neko povredio jako. Pa već sam donekle i rekla sad kod tebe to... Neke stvari su potegle, naravno, i neke ljude da ih prosto moram izgubiti. Ali ja stvarno isto mislim da je to negde deo odrastanja i života. Svi kažu da postoje ti preseci u 30. i dalje. Ja verujem da će ih još imati, ali kao što i upoznajem mnogo novih ljudi koji su mi danas prijatelji, ja znam ih 2 godine, prosto se neka prijateljstva završavaju i to jeste tužno, ali mislim da je neophodno. Raziđu nam se i stavovi i mišljenja i dođu do nekih povređivanja, razočaranja i to je sve život. To je tako. Što voliš pesmi, sad me po tebi poznaju? Pa ne znam, nekako prvi put kad sam čula, nisam ni znala ko peva tu pesmu, odmah mi je već nešto proradilo. Nešto bilo za rakiju. Pa, za rakiju ili vino ili vodu. Ili vodu, sve može. Vanja, beskrajno ti hvala. Kad te budem ponovo zvala za par godina, šta bi volao da mi kažeš? Ja ti kažem, jao Vanja, nismo se videle, a ti meni kažeš šta se desilo? Da ti pričam o mojej bašti koju imam, o tome kako sadim stvari i kako se igram sa svojim decom. Svojom decom. I praviš nenakle? Ne pravim, ali dosta dobro kuvam. Štenokle ne pravim, da. Dobro. Nisam neki ljubitelj, ali pravim sve živo. Od tradicionalnih jela do nekih. Da, baš volim. Dobro. A nedeljom mora nešto slatko?
Da, slatko, obavezno. Mora. Slatko se pravi. Samo nisam ušne nokla baš fazonu, ali te neke kolače i tortice, da. Mnogo ti hvala. Ja verujem da gledalacima emisije Balkanskom ulicom uz televiziju Blica ovo nedeljno popodne onako lepo prošlo. Neko je još nenokle, neko je pio rakiju, vino, kafu, čaj. Vidimo se i naredne nedelje, 16:30. Tebe ostavljam samu sa muzikom. Jesi nekad ostala sama s muzikom? Pa dešavala se, da. Ono će znati kako da se ponašaš. A ja i ova deca odusmo. Muzika je tvoja. Ja sama, sama, skroz. I to je kraj. Vidimo se. Mnogo ti hvala. Hvala. Ajmo, deca. Mi smo završili svoje. Donesite mi pramenjene kose u postelju. Ništa nemam osim tu želju posljednju da osjetim miris njen na jastuku. Osto sam je željan u životu da osjetim miris njen na jastuku. Osto sam je željan u životu. I sad me po tebi poznaju. I sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe život me sahranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe život me sahranjuju. Bravo. Hvala.